Vesna Kozak sasvim slučajno došla je na ideju da slika na crepu. Kada joj je nestalo repromaterijala, uzela je crep jer, kako kaže, bar toga kod nje na selu ima dovoljno i dopalo je se ono što je napravila. I dok većina umetnika koristi platno i papir, ona od tada redovno slika na crepu. Ide uvek ta podloga, taj primer koji se radi u 1:1 i onda ide još ta akrilna boja na vrh. Obično su tu dva sloja tog primera i onda još jedan sloj akrilne boje i onda to kada se osuši tu može fino i da se lepi i da se slika. Voli da slika pejzaže, životinje i mrtvu prirodu. Za razliku od drugih Slovaka iz Padine i Kovačice, ne bavi se naivom, iako joj je čuvena Zuzana Halupova to predlagala. Ja sam više za te pejzaže ili mrtvu prirodu i možda mi je negde i krivo što nisam pokušala, ali nekada me to nije ispunjavalo, niti sam bila zainteresovana, verujem da to ne bi ličilo na ništa. Vesna radi i dekupaž na staklu, drvetu, plastici, ali i ovoj tehnici dodala lični pečat. Volim da doslikam, da izvučem te detalje, da to malo šljašti. Uvek volim da tu budu cvetni motivi i negde da ubacim možda ili neku životinju ili neko konja ili neku ptičicu ili nešto, ali ima tu gro detalja, znači to je jako široko taj dekupaž. Slikanja na crepu i dekupaž za Vesnu su više hobi nego izvor zarade, ali kako kaže, najbitnije je da radi ono što zaista voli i u čemu uživa, a što je starija sve više ima vremena da se tome posveti.